Evo ga dokaz! Treba silo! Uhapsite. Evo ga dokaz! Treba silo! Nož! Ja! Lekarsku uvereno sam nenormalna. Pa povredila se. Vi ste mi, ona mi je unuku propatila. Ko tebe upropastio? Samo si sebe upropastio! Zovite miliciju! Ja imam lekarsku uvereno. Pa kad imaš lekarsku, idi u Hollywood. Se leči, bre. Idi u Hollywood, bre. To je pokušaj ubistva, gospođa. Ja imam lekarsku uvereno. Da se lečite, pa što niste na lečenju? Hoću da ubijete nju, pretite javno, bravo. Čovjek hitnu pomoć. Nađele limenku. Evo ovamo imate. Evo ga noži za tebe. Evo ga noži za tebe. Neka, ona kao da nije pri sebi, ne vredi Ona to da kaže da ima potvrdu da nije normalna. Pošto je